Poštovana deco, klinci i klinceze, dobrodošli na FEDES! Au, od ovoga može da se rikne. Dakle, dragi gledalci, poštovani gosti, uvažene dame i gospodo, cenjeni deči i svete, dobrodošli na FEDES! Se pitam, šta mu to dođe FEDES? Ne bih znala reći šta mu to dođe FEDES. Ima ko zna, jel tako? Tako je, da čujemo šta je to FEDES. Festival dečije stvaralaštva. Eto, čuli ste. Prvi festival dečijeg stvaralaštva u Prokuplju. A šta FEDES podrazumeva? Likovno i literarno stvaralaštvo naših drugova i drugarica, klinaca i klincezica. Takmičenje u izvođenju klasične muzike. Kao i u negovanju i očuvanju stare dobre narodne muzike. I ono što je centralni događaj, dečija pesma FEDES-a. A to znači 16 pesama, 16 izvođača u takmičarskom delu festivala. Pozivamo vas da se u ime pokrovitelja obrati načelnik topličkog okruga, gospodin Srđan Jrdačijević. Ja se izvinjavam u ime načelnika službenog Spreče, Snežana Stojanović, načelnica društvene delatnosti. Pozdravljam ovaj radosni skup. Nadam se da će da prerasta tradiciju uz podršku naše opštine i želim puno uspeha u daljem radu. Zahvaljujem se svima što su došli. Pa da krenem. Na početku ste čuli Dug Toplici, pesma koja je vrlo brzo proglašena himnom festivala. Stihove je napisao i muziku komponovao Srđan Živković, a pesmu je izveo hor muzičke škole Stanković pod dirigentskom palicom nastavnice Ivke Milutinović. Recimo i to da su organizatori FEDES-a, muzička škola Stanković i Dom kulture, a da je generalni pokrovitelj opština Prokuplje. Festival ne bi bio moguć i bez donatora, pa dozvolite da ih uz veliku zahvalnost na razumevanju naših napora pomenemo. Tehno inženjering. Elektrodistribucija Jugoistok, Metalurg, Pro Company, Automoto društvo, Gorštak, Nova Topličanka, Eurokomerc, JKP Tržnica, Knjižara Milan, Čikra Shop, Cildara, Prodavnica Zvezda, Kompanija Hisar, Parfumerija Nena, Oriflame, slikar Goran Stanković i opština Košumlija, opština Blace, Turski sportski centar, Turistički sportski centar i izviđački odred Vasilije Đurović Žarki. Aranžer svih pesama je Blagoje Radojević, član simfonijskog orkestra iz Niša. Kostime koje nose članovi hora svojeglavno je izmislila i svojeručno sašila Julka Kuzmanović-Cvetković. Scenografiju izmaštao i najveći teret podneo Milan Ilić-Trša. O koreografiji horista i solista brinula se i nervirala Sofija Mihajlović. Za izgled pozornice se postarala tehnička služba Doma kulture, a za dobar zvuk zadužen je Bobar Kostić. Vreme je da kažemo da će nastup solista ocenjivati stručna komisija u sledećeg sastavu. Tanja Cvetanović, profesorka muzike, Natalija Stanković, solo pevanja fakulteta muzičke umetnosti.
bit će dodeljena i diploma publike. Do tog imena doći ćemo kada se saberu glasovi koje su davali učenici osnovnih škola iz Prokuplja. I tek sad istinski krećemo. Već je zovu mamina lepotica i mi najmanje sumnje nemamo da je to tačno. Voli seku, voli vatru, obožava grašak i u devet ide u krevet. Kad bi se šalili, ona je Nadežda Teoharević. Thank you.
jedna naša drugarica u svojoj nenametljivosti kazala da ja imam jednu foku. S posebnim zadovoljstvom predstavljam najmlađeg učesnika FEDES-a, Milicu Ilić. Da je pevam sve pesme zvoka.
problem pretvoriti u prednost. Smatram da nema boljih majstora za takve operacije od naših drugara. To dokazuje i sledeća kompozicija Kiša. A kako ona prija, dočarat će vam Kosta Bukomirović. Thank you.
Naša je preporuka. Nikada ne gušite magarence u vašem detinjem srcu i uvek sanjajte na mesečini ili bez nje. Ona voli Alajko Riset i ima recept. Zove se Teodora Spasojević.
nove, tako drage i lepe reči, krije se talenat, ljubkost i vedrina devojčice koja najviše na svetu voli Srbiju, a želja ju je da postane srpska pevačica, a ona je Milena Janković. Jedna Ana kupila ga ovih dana.
razlikuju čovečanstvo, šta je to ljubav? Najbolje je da sami potražite odgovor. Mnogo rešenja spakovanih u notni zapis i stihove nudi pesma pod tim nazivom, a njen izvođač je dete iz muzičke porodice, horoskopska lavica Irena Vezenković. Thank you.
audio kasetu. Još jedan korak u romantičnu, blisku prošlost, u bivše carstvo lako kidajućih kaseta, učinit će devojčica koja je u svakom društvu u centru pažnje. Sanja Vranić! Gramofon čuješ, ceo stanu, no kad digla ploču u koči, shvatiš da ima drugu stranu, no kad digla ploču u koči, shvatiš da ima drugu stranu. Priču
najtoplije preporučujemo. Prepustite se vodiču u tu zemlju, a to je neko ko je sportski tip i obožava tenis. Iva Dimitrijević! Thank you.
ostatke sa nekoliko rečenica. Gospođa Biserka Milosavljević. Poštovana publiko, poštovani izvođači, dozvolite mi da samo sa nekoliko rečenica izrazim svoje zadovoljstvo, što se nadam, za koje se nadam da nije bez osnova, jer smatram da smo poslednjih 5 dana ovom manifestacijom ulepšali i vreme, i grad, i dom kulture, i uopšte našu sredinu. Želim takođe da kažem da večeras završavamo manifestaciju za koju se nadam takođe da će predstavljati početak nečega što će postati tradicija, što će postati deo prepoznatljivog miljea našeg grada, a pre svega želim da zahvalim ovoj divnoj deci koji su nam zaista pokazali da svašta znaju i da svašta umeju, da su lepi, talentovani i sposobni. Nadam se da ste uživali u večerašnjem programu. Budite strpljivi, sačekajte nekoliko trenutaka, imat ćete prilike da vidite još talentovane i lepe dece. Ja vas sve pozdravljam i vidimo se do godine na FEDIS-u. Hvala. A dok članovi žirija večeraju, pogledajte šta smo pripremili u revijalnom delu programa. Tu je jedna mlada vokalna solistkinja koja je na sličnom festivalu u Pirotu već dobila specijalnu nagradu za interpretaciju. Pesma je Kontrabas, a ona je Sara Binić! Stop, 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 stop.
neću tri, neću dva. Sedi moj
svojih drugarica, Milice Ristić i Anđele Nikolić. Thank you.
Martina Tošić, dvostruki viceprvak recitovanja u Srbiji i glumica pozorišta Ćićko. Tijana Jović, učenica osnovne škole Nikodija Stojanović-Tepko, koja je, po mom mišljenju, a izgleda i po vašem, najbolja škola. Vanja Danasković, učenica osmog razreda, takođe iz jedne od boljih škola u Prokuplju. Članica sam dramske sekcije, a ujedno i voditelj na televiziji. I sada je došao moment odluke. Zamolit ću da najprije čujemo koga je kao najboljeg izabrala dečija publika, a nagradu predaje koordinatorka festivala Dragana Stanković. Mi nagrađujemo samo prvo mesto, onu pesmu koja ima najviše glasova, ali ja ću pročitati i drugo i treće mesto. Treće mesto po glasovima dece osvojila je Milica Ilić i njena pesma Da ja imam jednu potrebu. Drugo mesto osvojio je Dušan Živković. Postavljam da su za njega najviše devojčice glasale. Osvojio je Momčilo Nikolić sa pesmom Ne znam šta je tim ženama. Thank you.
Reč dajemo predsedniku žirija, deči pesnik i dramski pisac, čije su tekstove često izvodili Prokopački najmlađi glumci. Tone Nikolić! Dame i gospodo, uvažena deco, dragi moji topličani, ja se večeras osjećam zaista kao svoj na svome, zahvaljujući radu Drajincu. Ja sam ovde već 15 godina u kontinuitetu i verujte mi da se jednako radujem ovakvim promocijama radosti koji ste vi večeras priredili i zaista sa najvećim emocijama ću govoriti svojim prijateljima na svim muzičkim festivalima, a samo da vam kažem to da ih postoji najmanje 30 u našoj lepoj Srbiji i Republici Srpskoj i mogu da vam kažem odmah svoje impresije i utiske. Verujte mi, ovaj prvi, gde su deca već prvaci, pokazali ste da već zauzima visoku poziciju i da Bog da, Bog dao sreće da na idućem festivalu već imamo nekoga ko će učestvovati na pesmi Eurovizije, ali ovoj dečijoj koja postoji. I naravno svim poznatim i afirmisanim festivalima. Dakle, ja hoću pre nego što saopštim odluku žirija, da kažem nešto o toj čistoti duše dečije koju oni nose sa sobom i ovaj fini senzibilitet koji oni imaju. Dakle, ispričat ću vam priču kada smo pre 5 godina Raša Popov, Minja Subota, Nedeljko Popadić i ja gostovali na Palama. Znate, osnovna škola Pale broji 2000 učenika i priredili su nam nesvakidašnji doček. Izašli su van škole i tu su napravili jedan špalir od balona da bi nas dočekali. I kako to dolikuje, učiteljica je izdvojila one učenike koji dobro govore stihove, oni koji dobro pevaju i oni koji imaju lepe svoje literalne radove, da nas na taj način dočekaju. I naravno, jedan dečačić koji je imao svega 7 godina, čitao je svoj prozni rad, jedan mali esej o svome djedu. Dakle, on je govorio kako njegov djed ima kubure, kako njegov djed ima gusle, kako ima neko ordenje, kako se borio i tako dalje, opisivao zaista lepo svoga djeda. I Raša Popov, s obzirom da je video da djed ima i gusle i kubure, upitao je dečaka, dobro, srećo, naraci mi, je li tvoj djed crnogorac? Kaže, mali nije nego belac. Dakle, to je ta lepota koju oni nose sa sobom, dakle, tu ništa nije veštačko, tu ništa nije našminkano, oni su ovakvi kakvi su u svojoj lepoti. I nadam se da se žiri nije ogrešio, ali ja kažem, uvek imam jedan stih da kažem, na kraju je važno kad se sve smiri, da niko ne mrzi žiri. Naravno, i još jedan pristih koji je jako lep, a to je baš posvećeno ovom Fedesu, našem topličkom Fedesu, a on glasi ovako. Svaki učesnik na muzičkom festivalu Fedes zaslužuje za nagradu nov Mercedes. Ali, držimo se na lizovice, ovo Aleksandru što je otpadala, držimo se mi te lizovice za početak, posvećeno na Mercedesa. Sad ih bojkotujemo. Odluka žirija. Dakle, ja sam, da kažem malo ovako potišten, što nismo imali kategorija dece bar do 4. razreda, da kažem onaj mlađi uzrast i ovaj stariji uzrast, ali eto, tako je, za prvi put taj te sugestija žiri, odnosno organizatoru, da iduću godinu napravi kategorije, jer je jako teško žiriju staviti u istu kategoriju one koji su već, da kažem, pravi interpretatori i one koji su na početku. No, međutim, zahvaljujući ovom koru koji je sjajno izveo ove prateće vokale. Naravno, i dirigent Rimki, Rimka je sjajna.
a organizatoru, ja znam da se ja ne nalazim u Škotskoj i da ćete se vi snaći, dragi moji organizatori, pa evo odluke žirija. Treća nagrada, ravnopravno delo, Teodora Spasojević, Ivan Dimitrijević i Aleksandra Radovanović. A sada, dakle, to je priča, da vam jeste tako, ali... Samo da kažem da organizator nije predvideo tri treće nagrade, ali se obavezujemo da ostalim dvema nagradama koje nismo predvideli, dodelimo nagrade u što skorije vreme. Ja se izvinjavam, ali žiri mi je htio da prihvati. Da kažem i na sreću, žiri nije želeo da prepravi svoje ocene, tako je, zaista se podudarilo da su dobile devojčice isti broj glasova. Ali ja kažem, znam da ćete smoći, Toplica nije siromašna i Toplica je bogata, Bog dao. Ima drugu nagradu za sjajnu interpretaciju dobila je Sanja Vranić. Nagrada je voucher za dečiji tepih. Leteći cilj, valjda. I evo prve nagrade, jer imam tremu, nemojte me gađati, čuvajte paradajz, skup je. Prva nagrada, Irena Vezenković. Hvala vam na dostupnim slušanju.